Učenicima osmih razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima svečano su uručena svedočanstva, vukove i posebne diplome. Ova generacija ima 40 malih maturanata. 15 učenika je osmogodišnje školovanje završilo sa odličnim uspehom, a 4 učenika su nosioci vukove diplome. Ostaće upamćeni kao veoma mirna i uspešna generacija. Ova generacija će ostati meni po sećanju zato što nekako u odnosu na prethodne je bilo najmanje ekcesa po pitanju njih, počev od prvog razreda pa nadalje. Obično u svakoj generaciji se pojavi neko da bude problema od prvog razreda i to traje i do osmog i obično se to ne sanira. Međutim, ovde ne mogu sad da izdvojim nikoga i ništa, nešto da je bilo ružno i problematično. Zaista bila tiha generacija i sa dosta uspeha. Za đaka generacije izabrana je Mina Opačić, kojoj je pored knjige uručen i tablet računar, dok su Milica Đurić i Nikola Vujević, sportistkinja i sportista generacije, dobili na poklon sportske patike. Mina kaže da je očekivala da će poneti epitet najbolje u generaciji. Preno 2 mjeseca možda i nisam, ali kako su takmičenja odmicala, bila sam sigurnija. Ono što je sigurno je da si ti zaslužila ovaj epitet s obzirom da si tokom osmogodišnjeg školovanja učestvovala na brojnim takmičenjima, počev od istorije, matematike, srpskog jezika. Koje ti je najdraže takmičenje? Pa srpski jezik, definitivno. I to književna olimpijada, zato što tu ostvarila najveći uspeh, a i zbog nastavnice i prosto volim srpski jezik. Nakon kraćeg prigodnog programa i svečanosti koja je upriličena u holu škole, svršeni osnovci su organizovano krenuli do Stare Pazove, gde su u Vili Atina proslavili matursko veče. Maturanti kažu da ih za osmogodišnje školovanje vežu nezaboravne uspomene. Za ovih 8 godina mnogo smo toga naučili, mnogo smo iskusili, u nastavku našeg života će na to mnogo sve koristiti. Po čemu ćeš pamtiti osmogodišnje školovanje? Pa po dobrom predavanju od strane naših nastavnika, po dobroj šali sa mojim drugovima, slozi ili razredu i to. Uspela sam da se plasiram na republičko takmičenje srpsko, to je bilo u 7. razredu i dosta sam puta učestvovala na srpskom takmičenju srpskog jezika i stvarno postigla sam jedan veliki uspeh i to će mi služiti u daljem školovanju. Stvarno sam zadovoljna sa uspehom iz osnovne škole. Koliko dugo si se spremao za matursko veče? Vidimo da imaš poseban styling. Pa ja sam samo jedan dan otišao i kupio sve. Ja sam, ono, sve sam zamislio u glavi pa sam otišao i sve sam odjednom našao u jednoj prodavnici, samo sam šešir u drugoj. Iskreno ću reći, bilo je veoma oko učenja naporno, ali druženje sa drugovima je sve to olakšalo. U školi mi je bilo veoma dobro i ja sam nova bila, pa veoma sam se lepo uklopila. Marko, da li se sećaš tvog prvog dana u školi? Pa sećam se, ali ne baš najbolje. Šta ti je ostalo u sećanju? Pa ostalo mi je u sećanju kako sam gledao moju učionicu i nisam mogao da verujem da sam u školi ušao. A danas kako ti škola izgleda? Pa neverovatno, ne mogu da verujem da ću izaći iz nje, sad je da ću ući u nešto drugo potpuno. Opet kreće prvi razred iz početka.